preko Mađarske, Rusije, Kine, dakle, postoji ogroman broj zemalja koje ne prihvataju ovo, Izraela. I tu Srpska vodi svoju neku politiku. Mi nismo to imali ranije. Dakle, pre 30 godina toga nije bilo. Nažalost, na Zapadu ta stvar je rešena. Dakle, oni imaju vrlo, vrlo sumnjiva suđenja u Hagu. Međutim, oni se pozivaju na njih, platili su ovde novinama da kažu to je presuđeno, to je izvan razumne sumnje. Šta je izvan razumne sumnje? Vi nemožete da odredite broj žrtava. Kad ste prestali da brojite žrtve? Kad ste prestali? Pre 20 godina. A još sahranjujete. Mislim, ja potpuno razumem sve porodice žrtava. Potpuno razumem sve Bošnjake u njihovoj želji da stvore nacionalnu državu. Ali ono što ne mogu da razumem, to je ta politika Nemačke, Britanije i Amerike. Ta vrsta bolesne mržnje, koja nema veze toliko sa Srbima, koliko ima veze sa odnosom prema evropskoj drugosti, pravoslavlju, istoku, orijentu, bliskom istoku, ona će njih na kraju uništiti. Ne može čovek toliko da mrzi, a da ostane normalno. Pitao bih vas za kraj da prokomentarišemo vest koju sam jutros pročitao. Kaže ovako, Rumen Radev, predsednik Bugarske, da, najavio je da će njegova zemlja preispitati podršku Srbiji ka Evropskoj uniji, jer Beograd tretira, zbog načina kako Beograd tretira bugarsku manjinu u zemlji. Znači, aktivirali su se. Kaže dalje, uslovi za ekonomski i društveni razvoj, pre svega njihova sposobnost da brane svoj nacionalni identitet, jezik, kulturu i istorijsko pamćenje, objasnio je Radev. I tako dalje, i tako dalje. To je sad interesantno, nije iznenađenje, ali imamo situaciju da će oni sad, da se ponašaju prema nama, možda ne baš kao prema Severnoj Makedoniji, ali otprilike, dakle, tražit će sada opet nešto što će da kažu da je razlog da nas blokiraju, da ispunimo. I to je kao anti-NATO predsednik. Nažalost, za razliku od Hrvatske koja je tako buja na tom uverenju da je zaštitnica Evrope i da je pobedila Srbiju, Bugarska je potpuno poražena nacija slomljene duše. Meni je to jedan visoki bugarski diplomata pričao davno i ja nisam se time posebno bavio, ali to se vidi. Dakle, oni idu glavom tamo gde Nemci neće tuđim štapom. Kad je reč o Rusiji, sami su, dakle, izgubili sve moguće prednosti koje su imali. Oni su prvi put od vremena srednjeg veka narod malobrojeni od Srba. Prvi put. Bugari, kao i sve druge nacionalne manjine, imaju najviše prava u Srbiji i od 2005. godine ja tvrdim da manjine u Srbiji imaju najveća prava u istočnoj Evropi. Ja bih voleo da Turci u Bugarskoj, koji imaju mnogo više, imaju ta prava. Međutim, nemaju. Tako da, zanimljivo je da to baš Radev govori. Ja mislim da oni treba nas da blokiraju na putu ka Evropskoj uniji i mislim da treba budu vrlo uporni u tome i da ne daju nikad uđemo u Evropsku uniju. Jer mi ne treba budemo tamo. Oni su potpuno u pravu. Možda njihovi razlozi nisu ispravni, ali to što rade, to je dobro. Takođe, mislim da je sramotno to što rade Makedoniji. Zato što zamislite, recimo, kada bi mi sa mnogo više prava, pošto u Crnoj Gori govori preko 50%, verovatno i 60% srpski jezik. U Makedoniji, zato i kriju rezultate popisa, Srba verovatno ima više nego Crnogorac. Sa drugo pitanje, kakvi su to Srbi? A drugo pitanje je što dobar deo tih koji su izjasnili kao Srbi ili kao Crnogorci koji su bliski Srbima, su tako ti ratluci kao Zdravko Krivokapić, Spajić, ja zovem njih, to je za mene nova nacija. Znači imamo Crnogorce, Srbe i ratluke. To su ti koje možeš da modeliraš kao žele, kao ratluk. Da ne radiš njih šta hoće, kad im treba plaću za Kosovom, kad im treba hoće da budu plavi šlemovi, da brane Albanca od Srba. Znači to je takav svet. U teškim prilikama, pre teškim izborima, u teškim pritiscima se lome ljudi. Ne obstaju samo hrabri i jaki, nego se i lome ljudi. To je Crna Gora dobar primjer toga. Ti ratovci su posledica upravo teških okolnosti. Tako ljudi beskičmeni politički. Zamislite ga bi mi, recimo, da se vratim na to, kao uslov da Crna Gora uđe u Evropsku uniju, kad bi mi mogli to da uradimo, kad bi rekli da moraju da ukinu crnogorski jezik. U Makedoniji nema bugarske manjine. Nećete verovati, nje nema. Zašto ja to treba neko da odbrani doktorat na tome? Dakle, u Bugarskoj je pre 110